Ljubica Ognjenović, 15-godišnjakinja iz Stare Pazove, bit će jedini predstavnik Balkana na samitu mladih liderki u Chicagu, na kome će učestvovati 25 devojaka iz celog sveta. Nakon što je stigao poziv u osnovnu školu Simeona Ranicki, koju je pohađala, uz prijavu je morala da napiše i 5 eseja o društvu, položaju žena, o tome šta je po njoj najveći svetski problem i kako bi ga rešila. Ja smatram da je najveći svetski problem nedostatak informacija. S obzirom da, zahvaljujući internetu, nama su danas informacije dostupnije nego ikada, ali ipak postoji toliko stvari o kojima su ljudi neinformisani i koje mediji ne prikazuju onako kako jesu. Što ja smatram da je istina najbitnija u svemu. Akcenat je također na ženskim pravima, na tome kakav je položaj žena. I sad u Srbiji je položaj žena bolji nego u velikom delu sveta, ali ipak postoje neki problemi na kojima treba raditi. Nije joj bio problem da piše na engleskom jeziku jer ga odlično poznaje. Ljubica je u stvari wunderkind jer od malih nogu je pokazivala veliko interesovanje za mnoge oblasti. Hiljadu zašto, hiljadu zato, jel? Ljubica je uvek bila u tom fazonu. Imala je uvek, znači za svako njeno pitanje smo našli odgovor. Bilo je nekih stvari gde smo mi smatrali, Ljubicin pokojni otec i ja, da je to prerano da uči latinicu sa 3 godine ili 3,5, pa mi kažemo ne, nećemo mi to, bit će dosadno u školi, a onda ona u prolazu pita koje je ovo slovo, ali je na sve svoja pitanja dobijala odgovore. Ljubica je učesnica brojnih takmičenja recitatora iz književnosti i ekologije, polaznica istraživačke stanice Petnica, pobednica nacionalnog takmičenja ekoreporteri, nosilac Vukove diplome i đak generacije. Uvek je imala podršku nastavnika i cele škole, a za svoju mentorku na put je pozvala nastavnicu biologije. Pred njima su svakodnevni nastupi i diskusije. Bitno je da je iskustvo i da ona tako mlada stiče tako jedno ogromno veliko iskustvo. Moje očekivanje jesu da ona iz tog izvuče sve najbolje, da uspostavi kontakte koje su za nju i za neko njeno dalje školovanje, jer ona već i tu ima svoje ciljeve gde bi nastavila i posle srednje škole. Ja da uspostavim kontakte sa tim nastavnicima drugim kako bi se naše škole možda povezale. Lokalna samouprava je finansijski pomogla odlazak ove mlade i vredne devojke u Ameriku, gde ona odlazi sa svojom mentorkom po prvi put i kaže da je zbog toga veoma srećna, ali i uzbuđena.